Vasilis Spanulis, trener Monaka, nije bio zadovoljan igrom izabranika u porazu od Crvene zvezde sa 91-79, istakavši da je to bilo jedno od najlošijih izdanja ekipe iz Kneževine. Za tako nešto preuzeo je odgovornost. Čestitam Crvenoj zvezdi na sjajnoj utakmici, igrala je mnogo bolje. Imali smo 2 odlične nedelje i jednostavno pad je bio očekivan. Trenutno smo u lošoj formi, bilo je ovo jedno od naših najslabijih izdanja u sezoni. Odgovornost je na meni i morat ću bolje da radim svoj posao, da pronađem rješenja za sve probleme s kojima se trenutno susrećemo, objasnio je Spanulis, a potom i valjano nahvalio crveno-bele. Nisam očekivao laku utakmicu, samo zato što Zvezda ima mnogo povređenih igrača. To je fantastičan tim i zna kako da se snađe u svakoj situaciji. Čini mi se da su crveno-beli i prethodne sezone igrali s velikim brojem povreda, ali da su uspevali da pobede neke izuzetne evropske ekipe. Iskreno, sve je ovo bilo očekivano, zato su i tu gdje jesu na tabeli, zaključio je grčki stručnjak.